Bre, ko mi krade? Ja. Brato, što mago je volio? Ima kiwi. Ja ću drva i... A neko nek uzme svinje. Da, znači... Gdje ću moda si napravi? Ajde da... Malo li ih dirano na životinje. Ajde. Samo na te kokoške daju pera. Misliš sele. E, Stefane, ujo, više Stefane! Ne, ovo je... Ovo je neki naš uvijek, koji je upao s nama. Ozbiljno ću da ne izgineš, ja sam izgubio 30 zbog njih. Ne, šta li sam? Bežite, brate, znači, ne mojte da se kačete tu. A to, kad bi našli village, da bi najlakše bilo. Ali... Pa verovato se neko spomenuo. Ma da. Pa da, valjda se koristi jedna cela mapa za svaki game, samo drugi spawn. Pa nije ba svaki game ista mapa, ima tu par drugih mapa, a verovatno da. Pa verovatno se ponavljaju. Ej, ako nađete obsidian, pazite, treba nam dva. Pa ne, pazi sa srcima, pazi, znači... No, pogled koliko imam mi. Pa zato vidim, i ti neću isto. Ej, skopao si medan obsidian. Ne treba hrana. Ne, pojel sam gepl. Pa dobro, dva se siluješ. Imam samo 9 diamonda. Evo počeo da beba. Imam ja kopi, da. Moj da uzem kopu lave, ako bude tebe lave. Drži... A ti si otišao već. Samo da istražim lave, da vidim što... Brem tebi uzem, ali! Arme! A? Buda, Zodi nema šanse da nađeš ovaj skin. Kako su, brate, creepy ovi zvukovi? Ok. Saj tamo, bre. Ja tamo, saj tamo. Si ja tamo. Si ja tamo. Evo ima 12 diamanta. Brate, neko promašio diamant. A ja postavljao torčeve. Gdje tu sam ja, zato što je grevel gore bio. E, imam dva obsidijana. Da se nacepam dreva. Ali imam i obsidijan i diamond. Dođi kopamo diamanti da nađemo za njega. Evo još jedan obsidijan sam naš. Sad će mi toliko. Nijem dovoljno. Tačno sam za... Ej, ja šta sam, šta treba pravim je uopšte? Tačno mi... Ne znam, šta treba pravim? Jedno što dajem. Patik je valjde. Da kopam lapis. Imam ja 53, 53 ima. Kako, ma skuplje za levele. Ja imam 15. Ja imam 12. Alo, treba po gepl da idemo napolje i to. Ja imam 15. Da. Geplovi. Da, i to. Ali koliko imaš, nemamo glavode. Koliko ti imaš glavode? Ja, brate, imam 6. A? Ja imam 6 golda. Imam 6. Samo 6 golda. Tamanda dostane mi našu sam pećinu novu. Ali ovdje je već iskopno sve. Evo još jedan bol. Dobro, to je to. Sve pa ne, ovo ti je bio. Ne, nije. Suprotan pravac. Jole. Kakve koljemo da kupiš? Evo, ja sam izašao kod planina. Evo, kod planina, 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 kod planina
Ja sam izašao na vrh, nije ni čudo zašto sam puno kopio. Ja sam kod samog spavna. Stepa ne. Ja sam približan ka tebi. Ja sam gore, ako si vidio negde blokove gdje sam se penio gore, tu sam. Ali ja sam napolje. Pa ja sam napolje. Aha. Evo ti blizu mene si, čekaj. Ja sebi uzao bakicu vodu. Brato, udaljavaš sad mene. Oti ti iza mene. Čuj, mora da si ovdje gore. Pa da. Ja, ja tražim jabuke, znači... Moram da pojedem ovu jabuku. Pa da išta, pa nijem ja jabuke. Dobro. Znači... napravit ću crafting te... Ano ti... Za svih 64 da bi imao svugle, da kad budem vidiš. Evo ga Apple. 22. Golden apple. E dobro, imam 3 za sad, ljudi. Ajde, pokaži golda, alo, ti, Aco, kako god se zoveš, i Oco. Jorc. Ja, ja sam potrošio sad na svoju zlatnu jabu. E jebi ga, ja imam samo jednu višak onda, dobro, imam 3. Imaš ti neke zlatne jabuke, koje nemaš da ti znam? Imam jednu. Evo ti još jednu. Budas, koliko si vi odaljavate od mene, bude, vi ste 300 blokova. Evo, tu bi trebalo da si. Pa di? Ja neko cepa drva dole, vi. Pa to ja cepa drva. Ono, dok si tu ti. Ti iš. Dobio sam jednu zlatnu i još jednu beskorisnu. Čuvajte mi leđa ako neko dođe ovdje. Evo je zlatno. Gdje si? Gdje ste vi, brati? Dođi, kruči, nemoj da ti vidi, nemoj tega. Ono go tamo. Evo ga, biš se gore. Ko Stefan otišao? Gdje je? Stefan, pazi, full enchant on. Ja bi ga uvijek taj. Sajde, u tepe, u tepe. Bacio sam ga dole. Ti, čekaj. Evo me, tu sam. Evo vam. Ne mnogo. Oći tebe, tebe naca. Čuže, da vas zabildam. Idemo gore. Dođite. Beži gore, vama se fajtaju, ko ne dozvali. Beži dole, vama. Beži vama, dođite. I če ona zlata? Da ćeš bi neco šta se skybridžaš, sve im pove. Gdje su ljudi? E, sami smo. Drži. E, evo bo. Evo bo, kome treba. Drži. E, to. Ljudi, leđa. Brate, kako ovaj gađa. Aj, dzu. Zona. E, napada. Ubije ih zona. Drži. Oaj, ima prejak mač, alo. Zona. Bože. Mač kakav ima, beži, znači. Ljudi. Na bode, beži. Ubiću ga. Beži. Oaj, ima, oaj, ne, alo. Zoni. Ja sam. Au, brate. Pobjede! Ja sam pobjede! Jadan HP!